Ako večno čekaš pravi trenutak, nikada ništa nećeš započeti, rekao je Turgenjev. Ne čekajte pravi trenutak, jer je svaki trenutak dobar da se postane pobednik. Prijavite se da počnemo još jedno novo i lepo druženje. Dobrodošli u kviz Pobednik. I danas će se dva takmičara suočiti u borbi za titulu na poziciji izazivača Aleksandar Lazić. Lekar na specijalizaciji, motiv prijave su mu izazov i igra. Druželjubiv, radoznala i vedra osoba. Voli da se igra i da nauči nešto novo. Veliki ljubitelj kvizova. Aleksandre, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. I mi volimo da se igramo i da uz igru naučimo nove stvari. A kako vam se dopada format našeg kviza? Veoma mi se dopada. Mislim da je jedinstven format u našoj zemlji. Tako da, radujem se igri. Ej, ja se isto radujem igri i druženju sa vama, kao i sa Sofijom. Srećno danas. Hvala. Pobedničku poziciju danas će pokušati da odbrani Sofija Necin. Pravnica, voli čitanje i putovanja, hobi joj je enigmatika, a glavni navijač je ćerka Katarina. Sofija, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Kakav je osjećaj za danas? Onako, da li mislite da ćete i danas da dođete do pobede i da preuzmete ovu Dušanovu titulu? Svaki put se trudim da dam sve od sebe. Kao da je prvi put i jedini put. Srećno onda danas. Hvala. Borba i danas počinje trilemom. Takmičari imaju 5 sekundi za odluku. Koji je tačan odgovor od 3 ponuđena na svako od 6 pitanja u igri Trilema? Kako se iz trenutnog prozora web pretraživača vratiti na prethodnu stranicu? Pod A. Alt plus shift plus leva strelica. Pod B. Alt plus leva strelica ili pod C. Shift plus leva strelica. Vreme. Alt plus leva strelica. Nažalost, nema poena kod prvog pitanja. Koji pisac je rekao da bi mogao da pišeš o životu, prvo moraš da ga živiš? Pod A. Ernest Hemingway. Pod B. Miguel de Cervantes. Ili pod C. Thomas Mann. Vreme. Ernest Hemingway, ovaj američki književnik, se tih svojih reči doslovno i držao. A vi, da li se slažete sa čuvenim Nobelovcem? Aleksandre, je li stvarno neophodno? Jeste, apsolutno. Pa tako je. Čiji reprezentativac je bio fudbaler Milan Baroš? Pod A. Češka. Pod B. Bugarska ili pod C. Slovačka. Vreme. Češka. Koji srpski vojvoda je jedini bio protiv povlačenja vojske preko Albanije? Pod A. Petar Bojović. Pod B. Radomir Putnik. Ili pod C. Živojin Mišić. Vreme. Živojin Mišić, a njegove reči su bile: niko se nije usrećio bežeći iz svoje otadžbine, pa nećemo ni mi. U blizini kog mesta je iskopan rimski amfiteatar na teritoriji današnje Srbije? Pod A. Pirot. Pod B. Stari Kostolac. I pod C. Beograd. Vreme. Arheološko nalazište Viminacijum u blizini Starog Kostolca. Ostalo nam je još jedno pitanje iz trileme. Na kom srpskom dokumentu se nalazi slika Dupljajska kolica? Pod A. Vozačka dozvola. Pod B. Pasoš ili pod C. Venčani list. Vreme. Vozačka dozvola.
Da vidimo poene posle prve igre. 45 za Sofiju, 105 za Aleksandra. Zadatak je da nađemo uljeza. A da bismo ga prepoznali, neophodno je da dokučimo šta je to što drži ostalih pet na okupu. Spice Girls, Danity Kane, Destiny's Child, En Vogue, Backstreet Boys, American Girls. Vreme. Ženske muzičke grupe, osim grupe Backstreet Boys, jeste li džuskali uz njihove hitove, Sofija? Pa jesam. Pa da, jedno vreme su bili apsolutni hit. Akvitanija, Alberta, Manitoba, Ontario, Nova Škotska, Saskatchewan. Vreme. Pokrajine Kanade, osim pokrajine Akvitanije u Francuskoj. I kako je stanje na tabeli posle padobranca? 30 za Sofiju, isto toliko i za Aleksandra. Sve ukupno do sad 75-135. U igri na slovo na broj za početak dobijamo poziciju slova, broj, reči i simbol. Ukoliko zatreba, tu su i tri pomoći. Prvi igra pobednik. Izvolite, Sofija. Pobednik je otvorio simbol životinja, da čujemo prve smernice. Životinja, drugo slovo spreda, V, jedna reč, vreme. Sofija? Tvor. Nije tvor, Aleksandre? Da. U redu, smernice koje upućuju na značenje i sadržaj naziva ili dela ili celog rešenja. Brod, brzina, vreme. Sofija? Čvor. Sofija, to nije tačan odgovor. Aleksandre, da li vi znate o kojoj životinji je reč? Čvorak. Tačno, tako je, životinja čvorak. Jedna reč, drugo slovo spreda je V, treće od pozadi R, jedinica za brzinu brodova čvor, čini prve dve trećine imena ove životinje. Čvorak je ptica, pevačica iz roda Sturnus. A sada je red na izazivača da odabere karticu. Izvolite, Aleksandra. Izazivač je otvorio simbol država. Država, drugo slovo od pozadi, a jedna reč, vreme. Aleksandre? Dalje. Sofija? Katar. Nije Katar, pažljivo slušajte, što pre dođete do rešenja osvajate više poena, u ovom slučaju 30. Statua, vreme. Aleksandre? Kipar. Tačno, država Kipar. Jedna reč, drugo slovo od pozadi je A, drugo spreda I. Statua Kip na početku imena. Kipar je ostrvska zemlja. Zelena linija je demilitarizovano područje pod kontrolom snaga Ujedinjenih nacija. I da vidimo tabelu. Nema poena za Sofiju, u igri na slovo na broj, 60 poena za Aleksandra, sve ukupno do sad 75-195. U kopči takmičari slobodnim izborom otvaraju polje po polje sve dok ne dođu do konačnog rešenja asocijacije. Izazivač će započeti prvu kopču. Izvolite.
prsten. Venčanje. Nije. Sofija? Brak. Nije brak. Otvorite polje. Vatra. Zlato. Nije zlato. Aleksandre? Kovač. Nije. Otvorite polje. Košarka. Aleksandre? Krug. Nije. Sofija? Obruč. Bravo, Sofija. Obruč za gimnastiku. Obruč ili prsten. Košarkaški obruč. Stezanje obruča. Ratni obruč i vatreni obruč. Drugi zadatak započinje Sofija. Izvolite. Vršnjaci. Generacija. Svaka čast i 30 poena za vas, Sofija. Smena generacija. Generacija X, rođeni od 1960. do 1980. godine. Sukob generacija. Vršnjaci pripadaju istoj generaciji. Školska generacija i generacijski jaz. Treću kopču će otvoriti izazivač. Izvolite. Sigurnost. Pojas. Nije pojas. Sofija? Kopča. Nije ni kopča. Otvorite polje. Kuća. Kamera. Nije. Aleksandre? Osiguranje. Nije. Otvorite polje. Biljke. Čuvar. Nije. Sofija? Bezbednost. Nije. Otvorite polje. Prezime. Straža? Nije. Aleksandre? Da. U redu, otvorite polje. Slava. Aleksandre? Da. Sofija? Porodica. Bravo, Sofija. Tako je, porodica. Porodica biljaka. Članovi porodice žive u istoj kući i najčešće nose isto prezime. Porodica ima tradiciju i svoju slavu. Najsigurniji smo u krugu porodice. Pobednik otvara poslednji zadatak. Izvolite. Testera. Zub. Nije. Aleksandre? Da. U redu, otvorite polje. Efekat. Da. U redu, Sofija. Motor. Nije, otvorite polje. Suncobran. Zagrevanje. Nije, Aleksandre. Zaštita. Nije, otvorite polje. Koža. Dalje. Sofija? Upala. Nije. Otvorite polje. Led. Hlađenje. Nije. Aleksandre? Dalje. U redu. Otvorite polje. Špic. Aleksandre? Dalje. Sofija? Opekotina. Nije, nego šiljak. Namučila vas je ova poslednja asocijacija. Špic ili šiljak. Šiljak za testeru, izraz beri kožu na šiljak. Šiljak za led, efekat šiljka u električnom polju. Šiljak za suncobran. I kakvo je stanje na tabeli? 60 za Sofiju, nema poena za Aleksandra. Sve ukupno do sad. 135, 195. Znanje, procena, odlučnost, brzina, sve nam je to neophodno u poslednjoj igri. Na prvih 6 pitanja pobednik ima obavezu da prvi odgovara ako nema prijava. Koja društvena igra se igra na tabli koja prikazuje kartu sveta podeljenu na 42 teritorije? Vreme. Aleksandre. Monopol. Ne, Sofija. Riziko. Tako je, nije monopol, nego je riziko. Jeste li igrali nekad riziko, Sofija? Jesam, dok su bile restrikcije struje. E, da. A sada se mi vratimo našoj igri. Ko je otkrio da se zemlja okreće oko sunca? Vreme. Sofija. Galilej. Ne, Aleksandre. Jernej Kopitar.
Ne, nego Nikola Kopernik. Nije. Astronom, studirao je teologiju, matematiku, medicinu, astronomiju i kanonsko pravo. Ko je producirao, režirao i glumio u filmu Građanin Kane? Vreme. Aleksandre. Clint Eastwood. Nije, Sofija. Kirk Douglas. Ne, nego Orson Welles. Učestvovao je u pisanju scenarija za ovaj film iz 1941. godine. Pod kojim imenom je bio poznatiji Richard Starkey, bubnjar Beatlesa? Vreme. Sofija. Ringo Starr. Tako je. Ko je glumio Cruelu de Vil u filmu 102 Dalmatinca? Vreme. Sofija. Angelina Jolie. Ne. Aleksandar iskoristio opciju ključ. Glenn Close, američki film iz 2000. godine. Koja reka protiče kroz Veliki kanjon? Vreme. Sofija. Colorado. Tako je. Kanjon u severozapadnoj Arizoni naziva se i Kanjon Colorado. A što se naše igre tiče, protekla je polovina. Od sada obavezu da prvi odgovara ima izazivač. Iz koje zemlje je košarkaški klub Breogan? Vreme. Aleksandre. Iz Italije. Nije. Sofija iskoristila opciju ključ iz Španije. U kom gradu se nalazi građevina Taj Mahal? Vreme. Aleksandre. Da nije Mumbai? Ne, Sofija. U Kalkuti? Ne, nego Agra. Ovo zdanje je najpoznatiji indijski spomenik i kao jedna od najlepših građevina na svetu proglašen je svetskom baštinom UNESCO 1983. godine. Koja država ima auto oznaku BDS? Vreme. Nema dobrovoljaca, Aleksandre. Ne. Sofija, Barbados. Je li koncentracija još uvek na visokom nivou? Malo je popustila koliko vidim, makar kod ovog pitanja. Spremite se, čeka nas samo još tri. Kojoj vrsti organizama pripadaju muhara, bljuvara i ludara? Vreme. Sofija. Gljive. Tačno, tako je. Gljive ili pečurke. U kojoj državi se desila invazija u zalivu svinja? Vreme. Aleksandre. Irak. Ne, Sofija. Kuba, tako je. Invazija u zalivu svinja je bio neuspešan pokušaj invazije kubanskih izbeglica koju su planirale i finansirale Sjedinjene Američke Države sa ciljem zbacivanja vlade Fidela Kastra. Koji kontinent se nalazi na sve četiri hemisfere? Vreme. Sofija. Afrika. Bravo, Sofija. Završili smo i današnje takmičenje, a do kakvog ishoda smo stigli saznaćemo kada odigramo dodatak Kecu rukavu. Onaj ko zna i bude brži na tasteru dobit će plus koji presuđuje ako je ishod nerešen. Ja vas nosim, a vi mene. Šta je to? Vreme. Evo je, Sofija se javila. Ime možda? Nije. Aleksandre? Ne znam. Ne znate, to su cipele. Ko je danas obuo pobedničke cipele? Pitaćemo naravno tabelu. 30 poena za Sofiju, minus 110 za Aleksandra i sve ukupno u celom takmičenju 165-85 pobednica i današnje epizode je Sofija. Sofija, sad na kraju ste udahnuli, izdahnuli, to je to. Došla sam do 21. pobede, svaka čast, Sofija. Hvala, sreća da imamo lekara u studiju. Sorry, 22. je li tako? 22.
Pa da, ja ću prestati da vam kažem da brojim kada ste vi u pitanju. 22. je pobjeda stvarno ovde. Je svako igrao sam protiv sebe, ja verujem. Pošto smo jako mnogo uspeli da skinemo. Jeste, baš tako. Ovo je stvarno, Aleksandre, bilo. Vodili ste na početku, imali prednost i onda totalni preokret. U poslednjoj igri bukvalno sam sam sebe pobedio. Mislim, svaka čast, ne bi Sofija imala 22 pobede da nema izvanredno znanje, ali u poslednjoj igri sam izgubio sve što sam do tad stekao, tako da... Čekamo se u novoj sezoni, može? Može, naravno. E, drago mi je da to čujemo. A ukoliko i vi uživate u igri sa nama, prijavite se za učešće. Ostanite uz prvu. Doviđenja. Doviđenja.